Dobar dan poštovani gledalci i dobrodošli u drugu epizodu druge sezone Sviškast podcasta. Hvala vam na sjajnom odzivu nakon epizode sa košarkašem Majamija Nikolom Jovićem. Za vas smo ekskluzivno organizovali tokom VTB Superkupa u Beogradu intervju sa jednim od najcenjenijih bekova na prostorima Balkana. Sa nama je Makedonac Nenad Dimitrijević. Hvala. Nenade, dobrodošao, kako si? Hvala, dobro, sve super. Kako se sad osjećaš, kako si proveo leto i off-season? Pa off-season je bio ko svaki off-season. Malo odmoriš, pa posle krene da se... Kako se sad osjećaš, kako si proveo leto i off-season? Pa off-season je bio ko svaki off-season. Malo odmoriš, pa posle krene da se spremaš za sezonu, tako da mislim da sam uradio dobar off-season i spreman sam sad za novu sezonu u VTB. Hajde da se vratimo prvo na period pre nego što si odlučio da se profesionalno baviš košarkom. Da li se sećaš trenutka kada si prvi put uzeo loptu u ruke i rekao da možeš da postaneš košarkaš? Rekao sam na par intervjua pre, rodio sam se u košarkarsku porodicu. Čale mi je bio trener, imao je najveću mini basket školu na Balkanu, moja mama je igrala, deda je bio fan košarke, znači baš sam se rodio u porodici košarke. Ali prve memorije što imam, ja sjećam se na Zlatibor kampu. Bio sam tamo, imao sam 4-5 godina, osvojio sam sve neke nagrade za shooting competitions i tako to su neke prve memorije što imam od pa idem u ovaj smer da budem košarkar, znaš. Kako se formirala tvoja tehnika igre kao playmakera i beka i na koga si se ugledao na tvom putu? Pa to mislim, gledao sam puno, ja poštujem i volim evropsku košarku, tako da gledao sam pre Miloša Teodosića, dosta sam gledao Spanulisa, imao sam čast da igram sa Nikosa Zizisa, što mi je moj veliki mentor, tako da gledao sam, učio sam od sve što sam mogao da uzmem malo, tako da, eto, neke primere su to. Preselio si se iz Skoplja u Španiju dok si bio jako mlad, kad si prešao u Juventud. Kako izgleda taj prelazak u drugu sredinu i kako izgleda adaptacija na Španiju? Da, bilo je teško. Prve 2 godine su bili baš teški, jer sam otišao sam, nisam pričao jezik. Oni nisu pričali engleski, malo Španci su tako, ne pričaju dobro engleski. Tako da trebalo mi je malo vremena da se adaptiram, ali prve godine mi je pomogao da sam živio sa tutorom, što mi je bio isto i asistent coach. Pa on mi je dosta pomogao, živio sam s njima, moji su dolazili kad su mogli, tako da nekako smo izgurali te prve 2 godine, ali posle toga mislim da krenuo sam da budem dio te ekipe, dio grada, pričao sam, imao sam prijatelji iz škole, iz košarke, tako da je već bilo puno bolje. Kada si ušao u seniorsku ekipu Juventuda, šta je tada bilo najizazovnije u igranju u ACB ligi? Bilo je prvo fizikalnost i drugo je bilo iskustvo. Ja mislim da je ACB najbolja liga, posle Evrolige naravno, najbolja domaća liga. Tako da na 18 sam imao debis protiv Rice, što se kaže, tad je bio u Barcelona najbolji play u Evropi, tako da to iskustvo, te igrače, španski playovi su tako pametni, tako imaju neke fore da ti iznude faul i tako, te prve godine je bilo malo, naravno imao sam 18, bilo je teško se adaptirati, ali kad kreneš da uhvataš te fore, kad kreneš da učiš te fore, tako da sa godinom postala sve bolje, ali bilo je baš lepo na 18 da mogu da uradim debi i da mi daju da mi je Juventud i tadašnji trener Diego Campo pružio tu šansu da budem deo ekipe, mi je bilo stvarno čast. Kada si kasnije potpisao za Valenciju, šta je bila najveća promena prelaska iz jednog grada u drugi kad se već na jedan adaptirao? Da, bilo je da nekako bilo je malo veći klub, bili smo 14 igrači, bilo je malo različni sistem. Nije bilo, ne znam, u Juventudu se znalo ko igra, kako je. Grad je isto živio za košarku, svi te znaju, nekako, baš je Juventud živio za košarku, Badalona živi za košarku, tako da osjećaš se kod kuće, malo je porodični klub, baš se osjećaš kao porodica tamo. A Valencija je malo everybody for themselves, znaš, tako da to mi je bila mala razlika, ali okej, naučio sam dosta iz Valencije, samo što nisam imao sreće, imao sam par povrede, tako da nije izašlo baš kako što treba, ali od tamo pa otvorilo mi se unik što mi je bilo promjena karijera, tako da.
Za provedene 2 godine u Valenciji si imao priliku da igraš sa velikim brojem igrača. Jedni od njih su i Martin Hermansson i Klemen Prepelić, koga sam ugostio u prvoj sezoni. Ma super, šta si rekao, sa Martin, sa Dubi, sa Clemensom, do dan danas imamo kontakt, korake, tako da sad ću da vidim Klemena, nisam ga vidio baš odavno, nisam ga vidio živo, tako da bilo je dobra svačionica, bili su tu veterani, bio Van Rossum, bili su tu Mike Toby, bila je to dobra svačionica. Tako da, Martin i Klemen su isto na mojoj poziciji, dosta smo igrali protiv s tobom. Sa Klemenom sam isto bio u Juventudu, tako da sa Klemenom imam baš top odnos, odličan odnos. Posle odličnih sezona u Španiji dolazi period kada si prešao Unix iz Kazanja i kako je došlo uopšte do te odluke? Pa bilo je da kad sam završio prvu sezonu u Valenciji, došao je novi trener i rekao je da ne planira sa mnom, a ja sam imao tamo ugovor još 3 godine, tako da bilo malo šok, nisam očekivao. I tad su krenule neke opcije što nisu mi se baš sviđali, tako da pri kraj, mislim da je tu bio kraj jula, početka avgusta je došao Unix. Bila je malo komplikovana situacija, ali mi tad devojka, sad žena, bila trudna, Rusiji se dogodilo rat, pa nisam znao za tu situaciju, ali nekako sam znao da duboko u meni da će mi za košarkašku karijeru biti super, jer sam znao, gledao sam prethodnu godinu u Euroligi, gledao sam Unix i gledao sam kako gospodin Perasović daje slobodu igračima i kako oni igraju taj free flow i znao sam da će nekako da mi da i meni tu slobodu i da će da bude sve super za mene. Tako da kad sam odlučio da idem, otišao sam sa 100% i bilo je kako što je bilo. U VTB ligi si igrao stvarno na jednom velikom MVP nivou, čak se to i krunisalo titulom VTB lige, ali moram prvo da te pitam, upravo si pomenuo gospodina Perasovića, od njegovih pomoćnika sam slušao dosta, o njemu, o njegovom radu, ali bih volio da čujem kako je izgledalo igrati pod njegovom palicom. Da, mislim, raditi sa njim i sa njegovih asistenta mi je bilo baš do sad najomiljeniji posao u životu, jer stvarno su, od prvog dana su mi dali neku doverbu, mogao si pričati sa njima, mogao si komunicirati na lep način. S asistentima imam odličan odnos, to je Mile Karakas, on je isto naš Balkanac, tako da Đorđe Varagić sad je u Spartak Subotica, oni dvoje su mi bili baš prve godine gdje sam imao i teške momente su me baš održali, dali su mi podršku i sa gospodin Perasović isto imam odličan odnos što mi je pomogao, dao mi je slobodu. Ja mislim da svaki igrač kad dobije tu slobodu hoće da vrati tu trener. Ja mislim da on mi je dao, ja sam mu vratio, tako da do dan danas mislim mi je, baš ga držim u srcu i čitav stav. Nakon uspeha u Rusiji 2024. godine prelaziš u Olimpiju Milano i kako si doživeo prelazak u Euroligu u ekipu koja je bila jedna od glavnih konkurenata za top 10? Bilo je to, taj moment sam čekao kad sam bio malen da dođem u Euroligi. Nekako mi se svake godine kad sam potpisao u Valenciji bila je Euroliga, pa kad sam ja otišao nije bila i tako sam Mimo išao si. Da, bio sam u Unixu kad oni nisu bili, bio sam i tako malo, 2-3 godine sam propustio. Tako da kad mi se ostvarila šansa da odem u Milano, stvarno mi je bilo čast, jer čekao sam 8 godina za Euroligu, tako da bilo je to, a bili smo sretni u Kazanu, jer baš je došla Euroliga sa lepu ponudu, i zato sam morao da idem, jer sam htio da se, da protiv najboljima, da se, challenge myself, što se kaže, tako da bilo je to, na početku je sve, mislim, bilo je dobro kako što sam očekivao, posle malo se skrenulo sa puta, ali uzet ću dobre stvari što sam naučio iz toga, tako da. U sjajnoj ekipi Milana prošle godine čekao te je čovek o kojem moram da popričamo, to je Nikola Miratić. Koliko ti je on značio za tu adaptaciju na grad ponovo i kako izgleda odnos sa njim? Pa da, on mi je bio prvi što me pozvao kad sam potpisao
dao mi je do znanja da šta treba, šta god da treba da je tu, tako da mislim da smo i u sezoni, i na početku sezoni imali odličnu hemiju i na terenu, šta se kaže. Poslije kad su moje minute nisu bili toliko veliki, malo smo i manje igrali na terenu, ali da, sa Nikolom sam imao super odnos tokom čitavu godinu, tako da pogotovo i mislim i na početku da smo kreirali neku dobru hemiju na terenom, šta da žao do kraja sezone nismo mogli da iskoristimo. Na kraju te sezone ipak se vidjelo da tvoja uloga nije bila onolika koliko su ljudi očekivali, koliko si imao u Uniksu. Da li možda otkriješ šta se desilo u toj situaciji i da li je uticao na to odnos sa trenerom Messinom? Pa mislim, ja kad sam pričao u off-seasonu pred da potpišem, bilo je jedna priča, bio je to, meni je ta poruka dostavljena kao da ću da budem glavan kreator i da budem prvi play, sve to i to posle 5 utakmica se kompletno promeni i odjednom skrati se rotacija, niko nije pričao ni zašto, nije mi dao ni razloge ni ništa, tako da jednostavno mislim da tako funkcioniše klub, da odjednom kad odluče da nisi im više potreban ili nećete, da te malo kao sklone na stranu, tako da to je to, neću previše da pričam o tome jer mi je završio sam sa tu stranicu, tako da sad se samo gledam napred i gledam sad na ovu novu sezonu da opet bude kako što je bilo pre. Upravo sad dolazimo do tog potpisa za Zenit. Postao si tim potpisom jedan od najplaćenijih igrača u VTB ligi. Kako se osjećaš da si član jednog od najboljih klubova u Evropi, kako i sada, tako i istorijski gledan? Da, pa mislim, ja sam stvarno, velika želja mi je bila da se vratim u Euroligu, da nađem ekipu iz Eurolige, da mogu stvarno da pokažem šta mogu, znam šta mogu i da ću imati malo više slobode što sam imao u Milano. Tako da, ali ta šansa se nikako čekao sam, nije bila tu, tako da shvatio sam da me ovi ljudi stvarno žele, da je veliki klub. Nadamo se da će sljedeće godine da se vrate u Euroligi, tako da to mi je bila neka ideja da dođem tu, da opet da se vratim u moj ritam, da se vratim u moju igru sa slobodom, sa dobrim trenerom kao što je Aleksandar Sekulić, poznajem ga, igrali smo protiv Loko kad je bio, gledam kako igraju sa Slovenijom, tako da nadam se da se vratim na moju igru, da osjetim opet moj flow, moj ritam i sve tako i nadamo se da sljedeće godine ćemo se vratiti u Euroligu i ja da budem kor ove ekipe što ulazimo u Euroligu i da radimo odlične stvari. Pored tvog dolaska, Zenit je ozvaničio mnoga povećanja. U rosteru su Andre Robertson, Levi Randolph, Alex Poitres, a na klubu je sve opomenuti Aleksandar Sekulić. Da li misliš da imate najviše šanse da osvojite VTB ligu? Pa ja gdje god odem kažem da ćemo osvojiti titulu, takav mi je mentalitet uvek. I kad sam otišao prvi intervju u Unix sam rekao da mi idemo po titulu, da imamo ekipu i stvarno smo imali ekipu da osvojimo VTB, tako da ja mislim i ove godine da je istina da smo baš dosta novih igrača, novi trener, novi sistem, da treba tu proći jedan proces adaptacije, ali mislim kad se kocki sklope da ćemo biti stvarno dobra ekipa i sa CSKA glavni favoriti za titul. Kako vidiš povratak u Kazanj i koliko će biti izazovno igrati pred navijačima koji si usrećio toliko i toliko puta? Igrali smo sad neki prijateljsku utakmicu u Zenitu. Sa njim baš mi je bilo malo čudno jer sam gledao na klupi, tamo imam i Fizija šta je tamo mi je baš drag drug i svi ljudi koji sam radio sam 2 godine s njima. Tako da povratak u Kazanu bit će sigurno emotivan i malo i čudan, ali kad dođe taj moment vidjet ćemo kako će proći. Ali bit će lepo sigurno, imam previše lepih memorija od to mjesto, tako da. Zadnja tema o kojoj bih volio da popričamo je Partizan, a to je klub za koji navijaš od malena. Kako si doživljavao taj san uopšte da pređeš u taj klub? Pa da budem realan, nikad nisam imao ni šansu da pređem, nikad nisam imao ni nikakvu oficijalnu ponudu, nikad nije bilo. Sve to što izlazi u medija nije istina. Ja se samo šaljem i drugovi, brate, ovo istina, kažem, brate, ja bi čuti ako je istina, razumeš? Ja znam šta je istina, šta ne, tako da samo sam se mogu nasmijati kad izađe takvo nešto, jer znam da nije istina, ne postoji takva opcija, tako da
u godinama kad su oni u Euroligi ili Eurokup, od kad sam ja izašao recimo od Valencija, tad je prvi put krenulo da bude ono ko za Partizan priča, ali nikad nije ništa bilo, mislim, meni ponuđeno, tako da to je to, tako da ne znam. Neću ni da razmišljam više o tome, jer, znaš, jedno ljeto sam ono malo ko očekivao, nije bilo i od tad sam rekao, ok, kad bude, bude, ako ne bude ništa. Svi da smo samo zdravi i tako da... Nenad, hvala ti puno što Hvala si bio ti puno. moj gost. Hvala ti. Hvala ti, Nadamo brate. se da će i dobro proći na VTB Superkupu i Nadam u se. VTB ligi. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili uz nas. Do sljedeće epizode, srdačno pozdrav.